Nije to neka, sad, ne znam, epohalna promjena, ali se naglašava da sve ono što je zaista zahtevan deo procesa postaje još zahtevnije. Međutim, ja mislim da, znate, Srbija je prihvatila metodologiju kad nismo znali ni kako će izgledati. I pokazali smo visok stepen poverenja prema namerama Evropske unije. Pokazali smo da smo mi spremni kao država i da primimo kritiku i da znamo gde može možda brže, gde može bolje, ali i s druge strane da ne bežimo od naših obaveza jer smo se mi strateški opredelili za, dakle, evropske integracije kao glavni ne samo spoljnopolitički cilj, nego prosto i jednu razvojnu agendu naše zemlje. Ovakav pristup znači, ovo što smo govorili, pojačani politički nadzor, koji će se ostvariti između ostalog kroz jedan već postojeći instrument, a to su međuvladine konferencije, koje su do sada mogle da se održavaju samo ako imamo, recimo, spremna poglavlja za otvaranje. Po novoj metodologiji, međuvladine konferencije, a šta su međuvladine konferencije? Dakle, najviši nivo na ministarskom nivou, dakle, svih zemalja članica i Srbije kao kandidata i pristupajuće zemlje, gde se najmanje jednom godišnje zapravo sada odvija strateški politički dijalog i gde ćemo mi biti na jednom, ja bih rekla, mnogo transparentnijem načinu izražavanja očekivanja od strane zemalja članica Evropske unije prema onome što Srbija radi, dakle, u pozitivnom smislu, negativnom smislu i konkretnih očekivanja u pogledu ovih najvažnijih reformskih procesa, pre svega u oblasti vladavine prava, ali i svih drugih. Imamo sad i zelenu agendu, imamo sad i, dakle, brojne druge politike, naravno, koje postaju dominantno važne za dakle, i Evropsku uniju, ali i za nas kandidate. Prema tome, u samom dokumentu je naglašeno, koji je juče predstavljen, da bi prva međuvladina konferencija sa Srbijom mogla da se politička, dakle, da se održi do kraja portugalskog predsedavanja, znači do kraja juna ove godine, i ona bi zapravo suštinski donela i stavila na sto na najvišem političkom nivou sve ove predloge o novoj metodologiji i jedno, da kažem, aktivno razumevanje i dogovor između Evropske unije i država članica i nas kao pristupajuće zemlje o primeni ove metodologije i, naravno, postavljanju planova i strateških prioriteta za nastavak reformskog procesa i za nastavak evropskog puta i ukoliko umeđu vremenu takozvani neformalni dokument o stanju vladavine prava ili vladavini prava koji bi trebalo možda da bude, recimo, u maju, sad neću da preciziram, ukoliko pokaže i značajan napredak ili izvestan napredak, što mislim da je važno, a istovremeno mi budemo pripremili dobro što već i radimo procenu, dakle, stanja u oblastima, recimo, klastera 3 ili klastera 4 koji je vezan za zelenu agendu, onda je komisija predvidela da bi mogla da dođe i do otvaranja klastera. Ali u svakom slučaju to nije prioritet. Prioritet je da se definiše politički i na kraju krajeva dogovori oko nove metodologije, izraze na najvišem nivou očekivanja i da zaista ovu godinu koja je očigledno i dalje pandemijska, koja je očigledno i dalje će u fokus staviti neke druge teme, a ne toliko proširenje, da budemo sasvim realni, ali je važno da ne pustimo temu da nestane, da ne koristimo ni mi, ni Evropska unija ovu situaciju da bi se proces usporavao, nego da uradimo ono što je moguće, da podignemo na strateški nivo, dakle, političke debate između nas i zemalja članica Evropske unije, šta je to što može bolje, šta je to što može brže, koja su njihova očekivanja, šta mi vidimo kao naše planove moguće za realizaciju.